to ti ne znam. Ajde, vatak. Pokupio sam da ću ja te cigaru. Dajmo cigaru. Ali daću ti jednu. Nemoj nam Da ja nisam dao jednu, ti bude cijelu kutiju bije. Ma koji će meni kurac, meni je zašto jedno. To te ne zna kupak te plati. Da, greb se Losol in Kaltenberg. Pa vidim tu kapu na glavu. Losol in Kaltenberg. Ne valja kapu. Kapa mu je odlična je. A ne valja, nije dobra. Nemoj se iskreba. Nisi je stila na glavnu ba. Glava dinja, pozdrav iz Rovinja. Pozdrav iz Sinja, zašto za Rovinja? Sad će reći nešto. Sad će gledaj, čekam. Ja šta sam za tu kapu reka, da sam pisan Ustaša. Ja mi je rekao da skine, da mi, dobro ti si potožno rekao, to je ti zapatke i ja. Da mi sere u kapu. A ja sam rekao da mu sere u komunistički mozak. Je snimio. Ovo ide na kompjuter, nijema. Grad Sinj, da ne vidim sa peljaru možda.